Evo ga, pozdrav svima. Ko je ovo Batišvili? Ajde vidim. Bila je mislim neka prvakinja Europe, Gruzika. Znači, nemaš laz G5, sad konja 5 i opkoljujem točku. Neće. Može. Ovo je ok put. Sad na 10, bez 7. Bez 7. Crni ste odlično. Pa da vidimo ćemo to remizirati. On je F4. Dama je 7. Hajde ću. To, i šta na F6 hoće? Dobro. Ona se zeznula. Sad ću matnu mrež završiti. Zeznula se.
Opa, snašla se malo. Koji tempo igra uopće? Nemam pojma. Da, to je to. Ajde, još jedno ću baciti. Spetljava se, šta želi, ne znam. Ja želi žrtvu otvoriti. Ok, shvatio sam. Ja da to ću uzeti. Treba bi propala pozicija sad. Trebala bi biti. Šta je ideja ovoga, nemam pojma. Sad je puštamo ovdje glupost. I kako odigram glupost? Dama je 8, sad vidim. Dama je 8, moram vraćati topa. Glupost, odigram glupost, da, vidim se, sad sam odigrao i sad... Bez veze se zafrkao.
Stvari kad tu pojede nema mata. Nema mata. Da, ništa, to je to ljudi. Pozdrav svima, idem dalje. Bye.